Reci mu, kravice. I govori, i priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za večeru? Ponovo. Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. Ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savjet želi da ti da, Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pitaj je, Marta će ti reći sve jedina. Probaj, 1, 2. Posebna, ona je pas koji govori, priča i pitaj. Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nemam daha. Marta je pas koji govori. Virtualna Marta. Jel ti ovo treba? Sačuvala sam je, jel bitno? Ne, bako, to je samo deo mašne. Možeš da je baciš. Hvala Bogu što si ovde. Čovek u prodavnici je pokušao da mi objasni, ali sam mu rekla da ne razumem ništa o kompjuterima. Moraš da pričaš polako, ali oni to ne rade. Ovo bi trebalo da pomogne. Želim da naučim sve o e-mailu. Možeš li da me naučiš? Svakako. E-mail, je li to ono kad ti pišeš poruke na svom kompjuteru i šalješ ih na druge kompjutere širom sveta? Tako je. Najgluplja stvar za koju sam čula. Marta ne voli kompjutere. Kome treba e-mail kada možeš da pozoveš telefonom i pričaš? Pa, želim da šaljem i slike svojih unuka i kuca svim svojim prijateljima. Možeš li da mi pokažeš kako? Naravno, samo prikačiš sliku za e-mail. Prikačiš? Tako je. Prikačiti znači prilepiti nešto za nešto drugo. Kao flyer za banderu. Da, ali kad prikačiš nešto za e-mail, onda šalješ fajl zajedno sa mailom. Možeš da mi pokažeš? Svakako. Izabereš e-mail ikonicu. Ikonicu? Misliš na mali koverat? Upravo tako. Ikona je samo mala slika. Klikneš na ikonu i otvori se prazan e-mail. Onda, ako hoćeš da prikačiš fajl ili sliku, ideš na ikonu sa spajalicom. Klikni i izaberi šta želiš da prikačiš. Vidiš? Marta je čula dovoljno. Objasni mi ponovo dok ona drema. Naravno. Dobro, prvo klikneš na ikonu za e-mail. To je ova mala slika ovde. Za sad sam dobila da su crvi korisni za zemljište. Šta sad, Helen? Helen je izašla. Hvala, Marta. Helen! Ne shvatam, Skitko. Šta je to sa ljudima i kompjuterima? Samo bulje po ceo dan u ekran. Šta je dobro u tim kompjuterima? Gledaj me, ja sam čovek. La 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 la, neću da se igram napolju ili da mi bacim štap zato što se igram sa kompjuterom. U redu je. Gledaj, ja sam čovek, zavisna sam od kompjutera. La la la, la la la, gledaj me, la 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 la. Obožavam Mora da knjiga o crvima postoji u biblioteci. Ako nađem nešto, poslaću ti mail. Šta je, Skitko? Ups, skoro da sam zaboravila mamin laptop. Hvala, Skitko. Naši prijatelji crvi. Alice, u biblioteci. Pronađena knjiga o crvima. Poslato. Wow, to je bilo brzo. Pomoć? Zarobljena sam u Alisinom laptopu. Potpis Marta? Pa, potrudi se da izađeš do večere. PS? Kad si naučila da čitaš i kucaš tako brzo, Marta? To nisam bila ja. Ma nemoj! Samo se desilo da je taj mail stigao od tebe. Sačekaj. Ronalde! Nisam ja. O, sjajno, sad sam svemirska prašina. Hvala, Alice, baš ti hvala. Da vidimo ko to šalje. Nemoguće. Šta? O čemu se radi? Samo dođi, požuri. Marta, šta ćeš ti u Alisinom laptopu? Ne znam. Ja sam samo slučajno stajala pored tastature i cap, usisalo me je.
nas u kompjuteru? Dobro, ovo je pravi posao. Deco, brišite dok... Sjajna šnicla. Možete da naručite biftek preko neta. Nikad nisam pokušao da izvadim psa iz kompjutera. Reci mi da li osjećaš nešto? Ne, Sad? ne, Sad? ne. Pa ovaj... Au, ej, wow, au, ej. Au, Mama kaže da možeš da zadržiš laptop koliko ti treba. Drugim rečima, ja nikad neću izaći odavde. Razvedri se, Marta. Smislit ćemo nešto. Hajde, idemo u šetnju. Eno, ona bandera. Vodi me tamo. Ne mogu da onjušim ništa kroz ekran. Kočo! Ovamo, baci meni. Pa dobro, mogla bi ti gore. Pitam se kada će mi dostaviti te online bifteke. Umirem od gladi. Šta to bi? Marta, ostavi to đubre. I onako je to samo gomila papira. Možda je nešto za jelo na dnu. Hej, zdravo, dobrodošao na zabavu. Ko si ti? Ja sam obrisani folder. Obrisani? Tako je, obrisati znači otarasiti se nečega. Bacili su me u đubre zato što im više ne trebam. Kao i tebe. Oboje smo izbrisani. Zar to nije sjajno? Ups, moji fajlovi. Kako da izađemo odavde? Da izađeš? Zašto bi želeo da napustiš kantu za đubre? Obrisan si, nikada više nećeš raditi. Ali moram da izađem iz đubreta i vratim se na ekran. Misliš na desktop? Da, desktop. Moja porodica me verovatno traži. Mogao bi ovuda, ako nađu svoj put iz đubreta. Mislim da tamo ima nekih fajlova sa slikama. Hvala. Juhu, srećno! Hej, pa ja sam u Alicinoj kući. Hej, ima li koga? Zašto je ovde božićna jelka? Nije Božić. Hej. Helen, tu si. Helen? Sećam se ovoga. Ovo je Alicina rođendanska žurka. Izgleda da je taj folder bio u pravu za fajl sa slikama. Hej, to sam ja. Čoveče, stvarno dobro izgledam. Sigurno sam u Alicinim porodičnim slikama. Možda ako krenem ovuda. Gde sam sad? Liči na neku Ronaldovu igricu. Zdravo, pokušavam da nađem put do desktopa. Možete li... Imaš prijatelje? Zdravo, ja tražim desktop. Ne govorim jezik čudovišta. Da li govorite ljudski? Vi ste druželjubivi, zar ne? I bljak. Bolje je. Au, au, au. Au, au, au. Au. Uspela sam. Joj. U pomoć! Brzo! Neka mi neko pomogne! Marta? Helen, vadimo odavde! Ne, šta da radimo? I e-mail. Možeš da pošalješ e-mail bilo gde? Pokušat ćeš da pošalješ sebe? Vredi pokušati. Šta da radim? Pritisni e-mail ikonu. Gde? Pogledaj iza sebe. Ta slika sa kovertom. Izvini, prolazim. Wow, šta sad? Možemo da te prikačimo i pošaljemo. Vidiš onu spajalicu? Šta, ovu? Tako je, pritisni je.
Šta sad? Izaberi fajl koji želiš da prikačiš. Izaberi sebe. Sebe. Sad pritisni dugme za dodavanje. Marta, požuri. Sad pošalji. Pritisni poslati. Gde je to? Eno je strelica. Pritisni strelicu. Pošalji. Pošalji. Pošalji me, pošalji me. Marta, probudi se. Sanjaš. Ovde sam. Poslali su me nazad. Dragi laptopu, tako mi je drago da te vidim. Kakav san. Bila sam obrisana i srela sam folder pun fajlova i morala sam da se pošaljem kući u vidu e-maila. Hej, kako znaš sve te kompjuterske reči? Da, to je čudno. Sigurno si čula kako objašnjavam baka Lucy dok si spavala. Pa, kako god. Drago mi je što sam se vratila. Zaista sam se zabrinula da nikad neću. Na sreću, to je bio samo san. Jel neko ovdje naručio online bifteke? Online bifteci? Valjda ne misliš da... Marta i robot. Spremna? Hvataj. Hoćeš li da hvataš? Zašto? Pa ti voliš to. Da, verovatno. Ali kad bolje razmisliš, zar nije sve to besmisleno? Ti baciš, mi donesemo. I mašina bi to mogla. Marta, volim te, ali tebi je teško udovoljiti. Šta? Samo tražim nešto što će me zaista uzbuditi. Zikorp pas! Alice je upravo dobila Zikorp psa! Hajde ljudi, Alice je dobila Zikorp psa! Šta je to Zikor pas? Pa ovo je Zikorp pas! To je robot ljubimac od Zikorpa, kompjuterske kompanije. Moli, kako da ga nateram da moli? Probaj da pročitaš uputstvo. Znaš šta je uputstvo? Knjiga koja objašnjava kako radi. Uputstva su za luzere. Moli! Sva zabava sa pravim psom staje u pritisak dugmeta. Čak i bolje sluša tvoje komande. Na šta misliš? Znate, komanda, kada kažeš nekome da uradi nešto, robot sluša tvoje komande, kao ovo. Sedi, valjaj se. Čak može sam da kaže nekoliko reči. Volim da se igram, volim da se igram, volim da se igram. Bože, to je stvarno nešto. I programiranje da me voli. Kada ga programiraš, znači da kažeš njegovom kompjuterskom mozgu šta da radi. Volim te, Dinamo. Dinamo je programiran da i on tebe volim. Pa ovo je savršen ljubimac. Da, vidim na šta mislite. Šta? Samo sam bila učtiva, to nije čak ni živo. To je samo mašina. Ponaša se prilično živo. Marta, to je mehanika. To je samo mašina. Napravljena od metala i plastike i napaja se preko baterija. To nije prava životinja kao ja ili ti ili Skitko, ali može dosta toga. Da si igramo bacanja? Mislila sam da ti se više ne sviđa bacanje. Ali znam koliko se tebi sviđa. Osim ako ne želiš nešto drugo. Samo reci, sad to služe ljubimci, zar ne? Ne trudiš se da dokažeš da si bolji ljubimac od Dinama, zar ne? Odakle ti to? Dobro. Pa, možeš u nečemu da mi pomogneš. Spremni za kvadratni ples? Budi sigurna. Sada, nakloni se ka svom uglu. Pokloni se svom partneru. Uzmi partnera za ruku. Kako da te uzmem za ruku? Samo pretvaraj se. Više puri se. Sada dobro zavrti svog partnera. Zavrti? Sad se svi uhvatite za ruke i kružite u prstenu. Zaustavite. Trebalo bi da se vratimo na bacanje. Ovo je divno. Ništa ne uzbuđuje više od igre bacanja po divnom danu. Samo probaj da radiš ovo sa robotom. Ups, ne znam kako se to dogodilo. Funkcija hvatanja isključena. Funkcija hvatanje? Ukrao je moju gumu.
Teško je to objasniti tako jednostavno da pas razume, ali funkcije su različite stvari koje mašina može da uradi. Kada izdam Dinamu naredbu, on uključuje jednu od svojih funkcija. Dinamo, pusti! Tako nešto. Ili kažem hvataj da bih uključio funkciju hvatanje, on će da uhvati tvoju igračku pre. Nema veze. Evo. Zar se Ronald ne brine da dovodi tog robot psa u park? Na neki način mora. Programiran je da se ponaša kao pas. Ako ga ne izvedeš u šetnju, postaje prava napast. Kladim se da sam ja 2 put veća napast nego ta stvar. Hej, Dinamo, hajde da pokažemo ovim smotanim životinjama šta je to robot pas sa napunjenim baterijama. Pogledaj ti to. Jesam li dobar, gospodaru? Savršen! Jesam li ja to osjetio kišu? Ne, izgleda da ne. Baci loptu, baci je! Vidiš, Dinamo je programiran da prepoznaje različite životinje. On zna da si ti pas. Razumeš li išta od onoga što govori? Pitam se da li može da se programira da odgovara na pitanja iz trigonometrije. Mislila sam da su uputstva za luzere. Pa, ne treba meni uputstvo. Ja mogu odmah da ga bacim. Pa, da li robot psi jedu kao i pravi psi? Ili ti samo pune baterije? Da li si upravo rekao lakirani sjaj? Vidi, Dinamo, pokušavam da budem ljubazna, ali ti ne govoriš pseći. Hej, može da radi trigonometriju. Strava. Imati psa koji radi domaći mnogo bolje je od onog koji jede domaći. Hej, ne jedem ja domaći. Nisam skoro. Hajde, Marta, šalim se. Možda možeš da ga programiraš za kvadratni ples. Ne znam za tebe, Skitko, ali ja imam čudan osjećaj povodom tog robota. Šta to rade? Sad stanite pored partnera. Stanite u svoj ugao. Sad svi zajedno. Dosta je bilo, roboti. Ako želite da igrate kvadratni ples, plesat ćete sa mnom. Dođite u sredinu i uzmite partnera za šapu. Sad zavrtite partnera. Ruka za ruku. Ne, ja nisam vaš partner. Prestanite da me vrtite. Pustite me. Marta! Marta! Prestanite. Marta, ne igraš kvadratni ples, to je samo san. Izvini. Zapravo, ne brini za kvadratni ples. Alice mi je našla drugog partnera. Stvarno? Koga? Recimo da je to neko ko ne može da je odbije. Dinamo. Skitko, kažem ti, Helen će prvo plesati s njim, pa će ga imati za ljubimca. Kako da se borimo protiv toga? Znaš trigonometriju? Ja ne znam šta je to. Trigonometrija je neki težak domaći. Gotovi smo ako nabavi nekog od ovih pasa, tako da hajde. A možda da se ušunjamo i nađemo dugme gde se isključuje. Mora da postoji takvo dugme, zar ne? Nelsone, mi smo, ni ti ga ne voliš, a? Hajdemo da se igramo. Samo sekund. Mora da postoji neki način da ga pobedimo. Razmišljao sam da dođeš do njega kada su mu baterije prazne, pre nego što stigne do punjača i ponovo se napuni.
To je samo predlog. Brži je od nas, nikad ne spava. Otporan je na ogrebotine, šok, vatru i može da preživi da ga pregaze porodična kola. 2 put. Treba da nadmudrimo tu metalnu budalu. Moramo da uhvatimo Dinama kako radi nešto tako strašno da će Buxwoodovi zažaliti što su kupili takvog psa. Žao mi je što sam kupio Z-Corp psa. Igraj se sa mnom. Molim te, igraj se sa mnom. Rekao sam ti skloni se. Prestani da me smaraš. O čemu se radi, Ronalde? Tata, dosta mi je ovog robot psa. Stalno mi tu cvili. Ronalde, upozorio sam te na to. Dinamu trebaju ljubav i pažnja i u tome je poenta. Dosta mi je toga više. Želim Ja Player. Ono što vrtiš u vazduhu. I svini. Ali jesi li ti to upravo rekao da ćeš da baciš Dinama zato što ti je dosta njega? Pa, dosta mi je da me smara sve... Nisam obožavalac ovog mehaničkog psa, ali ne bacaš svoje ljubimce zato što ti je dosta njih. U čemu je stvar? Marta, otkud ti ovde? A otkud ti ovde? Vežbaš kvadratni ples sa Dinamom? Sa Dinamom? Ne, sa gospodinom Boxwoodom. Alice ga je ubedila da nam pomogne. Upravo smo govorili tvom bratu da ne može da baci Dinama samo zato što se umori od njega. Da uradiš šta? A? Ronald, on je naš ljubimac. Pa, Pa kad usvojiš ljubimca, postaješ odgovoran za njega. Ne otaraciš ga se jer postane malo dosadan ili se pojavi neki bolji ljubimac. da, ali... Dobro, žalio sam se. Dobro, Marta. Hvala, sigurno ti ne treba pomoć oko kvadratnog plesa. Ne, to smo već sredili. Pitaj Ronalda da li mu treba pomoć sa Dinamom. Dinamo. Igraj se sa mnom. Dinamo. Svakako nije bilo u uputstvu. Aha, da, Dinamo, maramica od avokada cvrkuće. Misli da govori pseći. Za Minimax kanal obradio Studio Klarion po narudžbi IV agenture.